Gazina podvala saigraču. Dok je igrao za Lazio, Paul Gascoigne je verovatno bio najveća sportska zvezda u Rimu. On je imao i svog vozača, koji je bio zadužen da ga vozi gde god Gaza poželi. Međutim, jednog dana on nije mogao da ga odveze na trening, a pošto Gaza nije želeo da ide peške, taksijem ili gradskim saobraćajem, pozvao je saigrača Luigija Corina da dođe po njega i da zajedno odu na trening. Bar je tako trebalo da bude. Čim sam ušao kod njega u stan, rekao sam mu da požuri, jer zna da naš trener Zof ne voli da se kasni i da će nas kazniti ako ne stignemo na vreme. On mi na to dodaje pivo, uključuje mi televizor i kaže mi da ga sačekam u dnevnoj sobi dok se ne spremi. Posle 10 minuta još ga nije bilo, pa sam krenuo da ga dozivam, ali on se nije odazivao. Zato sam izašao iz stana da vidim da li je napolju, a onda sam shvatio da je on uzeo moj auto i bez mene se odvezao njime u trening kamp. Pozvao sam taksi, ali sam i pored toga zakasnio na trening. Zof je odmah krenuo da viče na mene, dok su se svi saigrači smejali jer su znali da sam zakasnio zbog Gascoignove podvale. Ispričao je kasnije Luigi Corino i samo još jednom dokazao koliko je zanimljiv i neponovljiv bio legendarni Paul Gascoigne. Ako vam se dopao ovaj video, kliknite like, share, subscribe.